Prvi gol, posle toga je bilo sve lakše. Sigurno da u današnjem futbolu mnogo je teško da se da 6 golova. Jesi je čvrsta reprezentacija, to nije ni malo lako. Volio da smo pobedili 6 utakmica po 1-0, nego jednom 6-1. Tako da se bojim da nismo se ispucali do kraja, ali dobro. Imamo sad vremena do oktobra da se ponovo, kad krenemo sa ove zadnje 2 utakmice, ali u svakom slučaju sam mnogo zadovoljan i srećan zbog momaka, zato što su zaslužili to. I treba, znamo da smo na pravom putu, idemo tim putem i nadam se da ćemo tako i da nastavimo. Da, jedan od problema je bila ta neefikasnost, danas je zaista u napadu sve funkcionisalo sjajno. Pa dobro, to je, jeste i protiv Škota, da smo imali malo više te drskosti i hrabrosti kao što smo imali ovde protiv Bešana, sigurno bi tamo bio drugi rezultat, ali rekli smo pre početka kvalifikacije ove 2 utakmice, ja sam mislim očekivao 6 bodova, ali i sa 4 boda mogu da kažem da smo ispunili neki naš cilj. Tako da sad ćemo malo dužimo u toj pobedi i da se spremamo za oktobar sa Belgijom i sa Makedonicom. Čini mi se da onaj prvi gol Kolarova dao i hrabrosti i samopouzdanja ostalim igračima, naročito onim mlađim, da uđu u nastavak utakmice potpuno opušteno i da ostvare ovakav rezultat. Dobro, ja sam celu nedelju potencirao na tome da ne mora da se pobedi, da u životu ne sme, samo jedno mora da bude. Da ih rasteretim, da uđu na teren, da igraju kako znaju da igraju fudbal, pošto imaju veliki potencijal, veliki talenat, samo treba da budu rasterećeni i da veruju u sebe. I oni su to danas pokazali, da je tome zasluga, ide sve njima došlo. Čini mi se da i publika u Novom Sadu zaslužuje čestitke, zaista je bila dobra atmosfera. Svaka čast, ja sam znao da je novosadska publika uvijek voli rep fudbal, voli reprezentaciju. Bilo mi je mnogo drago kad sam video i na himnu Kelsa, da su svi na stadionu aplaudirali. To je mnogo važno i to je isto jedan pomak što se tiče onih ciljeva koje sam ja zacrtao kada sam došao kao selektor reprezentacije, da promenimo to mišljenje koje vlada u evropskim i svjetskim fudbalskim organizacijama o nama u svijetu. Mislim da je ova slika najbolja razlika što se tiče i ponašanja i navijanja i ovih publike i nas na terenu. Mislim da je bilo pravi dan za fair play, kao što je bilo rečeno pre početka utakmice, i ne mogu da budem nego mnogo srećan zbog toga. I samo još jedno pitanje, ova pobjeda naravno je izuzetno važna, ali bi bilo opasno ući u euforiju jer očekuje nas još mnogo posla. No, dobra, euforija sigurno za mjesec dana splaknit će i ta euforija, tako da ne moramo da igramo za 3 dana. Mnogo je važno i što su i Škoti, i Makedonci, i Hrvati, i Belgijanci igrali nerešeno, tako da smo svi tu negde. Svi smo tu negde, vidit ćemo, ali ja sam rekao da mi treba da gledamo samo sebe, da se pripremamo utakmicu za utakmicu i da probamo da odigramo, da razmišljamo samo o sebi, da razmišljamo kako da igramo dobro i da igramo dobro. A samim tim će doći do rezultata i golova kao što je bilo i danas. Gospodine Mihajloviću, mnogo hvala na razgovoru i puno uspeha. Eto, toliko poštovani gledalci, za sada sa...